Dobar dan. Evo jedna pesma posvećena mojoj majci pokojnoj. Kući mi se sad ne ide, ne čeka me majka stara. Paučina na vratima bol u mojoj duši stvara. Nekad si me, majko draga, znala kući dočekati. Ostala je bolna duša da za tobom večno pati. Sada kući kad navratim, da mi srce želja mine, na vratima ko da čujem, dobrodošao mili sine. Jedna je majka, sreća i dobrota, pamtit ću te starice celoga života.